Когда плачешь, я тебе задочи. Окей? Veliki pozdrav iz Vegasa. Mislim da će ovo biti posljednji video iz Las Vegasa za neki duži period, a o tome ću vam pričati u nekom narednom videu. U ovom videu sam želela da pričam o sutrašnjem velikoj borbi, fajtu. U pitanju je boks, u pitanju je najpoznatiji Floyd Mayweather i McGregor. Kažu da će to biti jedno od najvećih borbi ikada. Ono što ja mogu da kažem kao neko ko je laik i neko ko stvarno ne podnosi boks, ja ne mogu da razumem. Jednog sam radila, često su dolazili i svake godine su se dešavale neke tako bitke i tako, i to u tom MGM hotelu. I svojevremeno je dolazio Mayweather u Versace butik i tamo se snabdevao, znači, sa garderobom i tako dalje. Bio je, važio je onako kako ga mi znamo, vrlo uobražen jedan tip niske građe, mislim nizak on je, mislim da ima 149,5 pounds, što je ispod tog nekog proseka, 154 pounds treba da bude, valjda. Međutim, on je, dakle, osim toga što je izuzetno tako malo uobražen i tako dalje, ne mogu da osporim da je, on je, mislim, broj 1. Imao je, mislim, 49 bitaka, borbi, i nijednu, nikad nije izgubio. Ono što sam čitala o njemu malo, jer ja o boksu zaista ne znam i o njima ne znam, ali ovde je to već nedeljama, mesecima na sva usta. Aerodrom privatni je prepun mini tih jet, tih malih aviona kojima dolaze bogataši za sutra, se pripremaju da gledaju tu veliku borbu. A ja nikako ne mogu da razumem da neko dođe i da uživa u mlataranju, znači posmatranju kako jedan čovek drugoga udara pesnicama u unutarnje organe, glavu. Znači, ja se stvarno izvinjavam ako, mislim, ću nekom, ako ću ovime nekoga povrediti, ali ja ne mogu da razumijem, možda to za mene nije sport. I ja bih, da mogu, ja bih tu vrstu sporta ukinula, jer to nije sport. Znači, unakaziti nekoga, puno njih, mislim, bilo je njih koji su boksera, koji su i umirali, koji su padali u kome, mnogo njih imaju, znači, oštećenje mozga, svaki od njih ima ono, ovako, nosine, mislim, znači, polomljen nos i tako dalje. Prosto ne vidim poentu, osim, naravno, novca, koji je tu ogroman, to je ogroman priliv novca, i ne mogu da zamislim da neko dođe da se maklja i da se udara i da razbija drugog, stavljajući sopstveni život u rizik, da bi zaradio tolike novce. I nije mi jasno zašto oni negde i putem nas ljudi zarađuju novac, jer to je velika gledanost, svi se uplaćuje, to su kladionice i tako dalje. Znači, ono što znam jedino o Mayweatheru, njega znam da je on, inače, živi u Vegasu, ovde je rezident, ima neku viletinu od ne znam koliko hiljada, 2000 metara kvadratnih vilu, da ima 7 veda kupatila i ne znam koliko soba. Ima toliko novca da dva puta nedeljno ide na šišanje, gde jedno šišanje ga košta 1000 dolara, znači dva puta nedeljno ide. O njegovom životu znam nešto više od ovog drugog McGregora, a to je da je Mayweather imao nesrećno detinjstvo, mislim da je odrastao u New Jerseyu, i praktično kaže, on je govorio da niko ne zna šta je on prolazio. Njegova majka je bila teška narkomanka, tetka, majčina sestra ili očeva, više ne znam, sestra, uglavnom tetka, mu je umrla od AIDS-a zbog narkomanije, jer je koristila, znači, zaražen špric, a pritom mu je otac bio dealer droge koji je ležao u zatvoru i tako dalje, tako da je njega negde baka odgajala, i ona je navodno njemu prepoznala talenat za boks. I on je znači, to počeo, i sve bi to bilo u redu da on nije negde, mislim, možemo i nalaziti opravdanje u tom njegovom odrastanju, a on je jedan rabijetan tip koji je 1000 puta do sada, ako ne 1000, sad sam malo,
bar 10 puta imao neke felonije, znači njega su optuživali za razne neke prekršaje, a među najgorima je taj što je pretukao svoju ženu, ne znam da li je venčana ili nevenčana, te žena, mislim, bukvalno ono, to je domestic violence, znači nasilje u porodici, i on je za to robijao 2 meseca u zatvoru i mislim, to je strašno. I sad jedan takav tip se veliča. I sad kad vi vidite kako se jedan drugom obraćaju kao neki oni petlovi, pitbullovi, jedan drugom, ne znam, pošto je me Gregor naravno malo jači, on je, nije on imao toliko bitaka, mislim da imamo 29 bitaka, od kojih je 24 imao pobede. Međutim, ono što njega negde mu daje, da kažem, krila, prednost ovoga je to što je on bio u tom nekom, taj neki martial art, to je prednost McGregorija, gde je bio u ringu, gde je koristio i noge, i znači udarao se i nogama, ne ono samo rukama kao u boksu, tako da on ima neke druge kvalitete i neke druge veštine. On ima taj neki britak jezik i ume da vređa svoje protivnike, i to mi je isto strašno. Kakav je to sport? Ja zaista ne znam. Uglavnom, on tamo preti Mayweatheru kako će njega da raspe tamo, da šta znam da mu uradi. Ne znam o boksu mnogo i samo znam da je to cela pompa oko toga. Znam kolika se lova vrti i nije mi jasno da takvu lovu ne mogu da mlate neki pametni ljudi, hirurzi, ili neki, ne znam, lekari, neki humanitarci, nego neki ljudi koji u principu nemaju ni školu, Mayweather je izbačen iz srednje škole, i sve je to u redu, ali on ide i bije se, razbija drugog, dovodi ga ono u rizik da li će preživeti i sopstveni život, izrađuje lovu na tome. Ej, mislim, meni je to ono sumrak današnjeg doba. I to se sutra, mislim, sutra će to biti takav spektakl. Znam su vremena kad su bile te velike borbe Mayweathera dok sam ja radila, tu su dolazile bogatašice, to su bile toalete koje su se spremale za taj dan ono, na ring, mislim, kad se ode, znači, u tu veliku halu MGM-u. I ja to nikad nisam mogla da razumem. Ja ne podnosim nasilje, pre svega, i ne mogu da uživam gledajući kako nekome tamo razbija, da mu curi krv, da on nesvijesti se pada, broje mu ono ne znam koliko, da li će da ustane, da li neće živ da ustane. Mislim, to mi je ono strašno. Međutim, on i se ismeva Mayweatheru, koji inače ni za krasnom i koji je, znači, ispod neke normale ono limita težine, i kaže da je on jedan napumpana voda, da izgleda kao da je naduvan od vode i da je ni u kakvoj formi, pošto je Mayweather 2 godine imao pauzu i sad je to veliki comeback, mislim, njegov drugi comeback. I svašta mu je govorio, ono, nekad tako uskočim pa vidim, jer to je sad kao sutra je big day. Mayweather je rekao da težina nikada nije bila suština pobede, s tim se slažem, da je borba ta koja odlučuje pobedu, i to je sve okej. Uglavnom, sutra u Las Vegasu veliki spektakl, kažem, svuda se o tome priča. Ono što mi je najodvratnije i najstrašnije u celoj toj priči, ne mogu da tvrdim da je to istina, 100%, ali sam čitala, navodno je bilo na vestima na internetu, da svoje vrsne osobe, neću da imenujem, je raskrinkala celu priču sutrašnjeg meča i borbe Mayweathera i McGregorija, gde je govorio o detaljima na meštaljke, gde će ljudi koji se klade, tu su ogromne kladionice, u stvari da nasedaju, jer se već zna unapred ko će da pobedi. On je tačno navodio, ja neću sad ništa da govorim o tome, ali navodio je i u kom pravcu će da ide borba i kako će stvari da se odvijaju, i mislim, koja je lova u pitanju. Inače, ja mislim da je lova ovog meča 90 miliona. Znam da je Mayweather svojevremeno jednu od najvećih svojih borbi, mislim da ima 620 i nešto miliona dolara za bitku. Mislim, koliko se jadne Afrike može time nahraniti. Znači, najtragičnija je ta priča da je on to naveo detalje, šta će se dešavati, i naveo je bukvalno sve, da bi potom nekoliko dana ili nedelja, ne znam tačno, pronađen izrešetan i naravno umro je, jel?
čoveka više nema. Znači, ako je to istina, budu sam da je istina, onda je to zaista jezivo. Onda je to u pitanju, mislim, mafija, da li od strane jednog ili od strane drugog, ne želim uopšte da govorim. Uglavnom, ja nisam za tu vrstu sporta i to za mene nije sport. I oni koji uživaju, i ne mogu to da razumem, da neko može da uživa gledajući nekog drugog kako ljudi pate, kako sami sebe tamo razbijaju, ali ne znam, svačega ima. Ja se sećam kad sam radila u Versaću, to da kažem pa da se rastanemo, došao mi je jedan, on je bio znači crnac u pitanju, mada to nema veze, ali bio iz tog nekog genga, znači to iz tog nekog gangsterski neki, otkud znam, tog nekog klana svog. I znam da je imao istetovirane suze na licu. I pošto sam ja naravno bila neupućena u mnoge stvari kad sam počela da radim, pa tako naravno nisam znala šta rade kriminalci američki i gangsteri. Ja vidim, ne znam, nekoliko suze ima i bio je vrlo onako nadrndan jedan crnac sa svojom nekom tamo prelepoticom koja je kupovao stvari. I sad ja pokušam da budem prijatelj, da uspostavim neki kontakt, jer to je nama bio uvek zadatak da uspostavimo neki kontakt sa klijentima. Mislim da bude neka komunikacija, to je moralo da postoji, ali on nije bio komunikativan. I ja nisam znala šta da mu kažem, ja njemu kažem: "Wow, you have such a cute tattoos." Kad je on mene prekorio pogledom, ja ja sad mislim da me nije čuo, kažem: "Yeah, this is so cute." I me onako pogleda i ja rekao odem da mu donesem, ne znam, neki par cipela, šta li. I kažem mom assistant menadžeru, mislim, žena je bila u pitanju, assistant menadžerka, rekao: "Ne znam šta mu je, kako me gleda, rekla sam mu kako ima sladak tatu, te suze na..." Ona kaže: "Molim, kao, zar je moguće da ti ne znaš?" Pa rekao: "Šta da znam?" Pa kaže: "Oni tetoviraju onoliko suza koliko su osveta za svoj klan uradili. Koliko su, da li ljudi ubili ili je to bila osveta." Tada sam shvatila šta sam uradila i zašto me tako pogledao pogledom ubice. To kažu zaista ljudi s kojima sam radila, da to je istina. Da se jednostavno da tetoviraju suze kada osvete nekog svog, bilo da je rod, familija, ili da je neko od njihovog klana koji je stradao od strane drugog klana itd. itd., itd. Znači, znam da ova priča nema veze, znači, sa sutrašnjom bitkom, ali meni je to sve, recimo, jezivo i ja uopšte ne mogu da kapiram da je sutra tolika lova, da će to žene biti u ne znam kakvim toaletama, da će da dolaze bogataši širom sveta, oni se naravno klade i to sve, a vrlo moguće da je to sve jedna namešteljka i da se već zna unapred pobednik i da oni međusobno nešto dogovaraju i muvaju, ko to zna. Na onima koji će da gledaju, ja vam želim sve najlepše. Ja neću to sigurno pratiti, ali je to veliki događaj, to je pompa na sva usta sad ovdje u Las Vegasu, tako da meni to uopšte nije zanimljivo, ali sam želela da podelim s vama eto šta je ovdje vrh vrhova, na primjer u Las Vegasu, jedan od kao bitnijih događaja, ne znam, sigurno u par godina, jel? Eto, ja vas pozdravljam za sada i javit ću se, koliko ja sad mogu da zaključim unapred, moje naredno neko javljanje više neće biti iz Vegasa, a vi čik pogodite odakle ću vam se javljati, i onda idemo u priču jednu novu i nadam se da ćete biti ovdje sa mnom i da ćete me otpratiti, dopratiti i da se vidimo s nekog novog mesta u skorijem nekom periodu. Budite mi dobro, ćao!